imala sam mini svađu s matom i dražila za cigaru, pa strašno sam. Zapretila sam u životu. I smrću. Kako si svađala? Svađalo mi se. Si udala. Rekla sam mu da ukoliko nastavi da bude bezobrazan, da ću mu se usrati u boravak ovde i rekao mi je veri mi da ne možeš, kao ja sam mnogo psihički jači sad nego ikad. Rekla sam mu verujem da mogu da ti svako pukne u nekom trenutku i ja puknem. Može šta radiš. Mogu ovde. Ajme na cigaru. Drži. Ej, tu sam. E, sad smo već u problemu. 20 kilo. Jesi zavila glavu? Ajde. Jo, majko, ti jo. Ajde, jel može? Može, prođi. Ajde, ajde, popri se, gore. Idemo na cigareticu. Vreme je za cigareticu. O, pa Boga mi, teško si ti. Pa jesam, ja sam ti rekla. Ju, ide malo na desno. Milica, da mi dodala cedevitu tu? Top. Šta je, danas Marta? Ja sad kad se okrizam u leđa, a? Nemoj da si se usudio.